ljudi kamo se mi. Evo idem malo kajaku prošetati, neću daleko. Pa se mi vidimo ako Bog da sutra tijekom dana. Vidit ću kako šta kad. Ljudi moji, eto šta da vam kažem. Fino. Odmor. Eto sutra, hvala Bogu, ne moram nigdje ništa obavljati. Oblačno. Vrijeme je oblačno. Ne znam, će biti kiše danas jer neće padat. Vidjet ćemo kako šta, kada. Pa šta da vam drugo kažem, ljudi moji dragi. Nego hvala vam na podršci. Veliko koje mi dajete iz videa u video. I tako. Pa vas ja naravno sve pozdravljam. Neću daleko šetati jer ipak može kiša. Pardon, sve vas pozdravljam, ko što sam već ponovio, i do idućeg videa lijep pozdravim ljudi, želim svako dobro, neka vas dragi Bog čuva, majka Božja, pozdrav ljudi.